Kalčina pisma sa onog sveta. Prvo. Ljubezni Todore. Od kako sam umreja, ne sam ti pisuvaja, a ne se ni moglo. Ne je ovam kako tam, niti imam ruke, niti noge, niti ništo. Slte duh ni vidiš. Kad te uhvati neki za dušu, pa posle se stavi 3 prsta, pa u njih kad učiniš ete, toj ti je duh. Muku si mučimo zbog za toj. Kud sam naučija ja bez ruke i bez noge, bez pušku, bez čapu? Prevrće mi se u mešinu kad pogledam zajci od turli sortu. Kakvi ti tičiki nema iz cel svet. Na moj duh privrzaja mi arkangel Mikail krilca kako na anđelče. Za plakanje ne je za gledanje. Kud će me men održu krilca, ti znaš da sam ja težak čovek. A maš će da praviš, kud svi Turci, tu i Golija san. A da rekneš, ne je lošo. Ubavo, sve si ima kako tam. Sal što mi mrtvi živimo od sveti duh, nam ni ništa ne davaju za ručanje. Kakve lubenice da vidiš. Pa ne me je žal za oneja iz tuđih gradovjama, kad pogledam oneja Dobrinke, oneja Carigradlike, što gi donosi od kud prokuplje, sve ni ljige teču. Kako što ti reko, sve je poubavo nego tam pri vas. Da sam znaja da je ovakoj ubavo ić i da se ne rađam, nego odma da si umrem. Ko je znaja toga đavola? Dok be na zemlju ne sam veruvaja da je ovakoj ubavo. Zapakl sam veruvaja, ama za raj ne sam. Milovđije smo pomalo čoveci bez veru. Antikristi. Mora je muku si vidio dok me propušti Sveti Petar zbog toj neveruvanje. Da ne beše Sveti Jevstatije naš svetac, ništo ne ćaše da bidne, nego on, fala na njeg, špnu ništa na Svetog Petra i on mi reče, ulegni Kalčo, da koji ti ćaše prođem. Svak sve ubavo ide kako namazano. Muka za ovoj pisuvanje, mi što nismo sveti, kako što ti reko, bez ruku smo, što da pisujem. Što ti ne bi javljao od ovud? Ete, ovo mi sg pisuje Sveti Spiridon, zašto to je moj svetac, slavija sam ga tolke godine, pa zamoli on, oće čovek, što da pravi bez poslu. Ama koji znaje, oće li ga sve napiše što mu kazujem. On s tim vika, ne beri brigu Kalčo, ama koji ga znaje zašto i on je šušter, pa si sve misli na njegove snaf, a ja sam tkoji nikako zaprasnuja među njih. Kud je kujundžija, a kud su šušteri. Čuka klepalo za rasturuvanje, ne davaju ni mnogo da smo zajedno, ama ima neki bezvenci. Propuštili gi ovam, iskaju i ovde partije, pa ni zbog tog rasturuju. Mi si ga ni šlije ujduri samo. Svi smo zajedno, ne dvajamo se. Vučemo se kako svinska creva. Tuj sam ti ja, tuj ti je stari Kijanče, Ekimin Zakarije, Ekimin Đorđa, Lala Vasko i Mita Belkin, Adži Paša Laza Doče, Premetarac Vane Kocić, Žabota, Mita Šušter i njegova žena Kaftanuša i svi moji kardaši što su ispomreli. Umešali se s nas iz Beligrad 2-3, sve mi je demek da su od onija ćose, što gi vikate glumci. Ime gi je Toša Jovanov, Čiča Đurka, Baćanski li, Baćanin li, takoj nikako, i Logomerac. Ću te molim da mi pisuješ za tija ljudi, zašto mnogo sam se s njih raspoznaje i mnogo sam gi kazuvaja. Dajma si se oko men vrtu, kazuvagi za stranski zajci, za stari lovđije, za Gosan Sremca, što je pisuvaja Živkovu slavu, za upozorište i denje, što ti gi nesan kazuvaja. Malko mi degmede dolazi tolki njih drugar lks s men, sve mi se čini će pišu na Gosan Stevu, zašto su se uvrteli oko Svetog Spiridona da gi piše pismo. Razgovaramo mi za Gosan Stevu, oni mi vikaju, ne smo sa snijeg drugovali, sa snijeg je drugovaje naš drugar Čiča Ilija. Lele, kad ču za Čiča Iliju, sve se ti na što će iskoči. Koj, onaj li Šebek?
Ni u san čovek da ga ne snuje, slte ako mu ovija pisuju, sve će ga iskaže na gosanstevu. I eteti ga nika lžovna knjiga. Ako bidne ništo da mi pisuješ, pa ja znam posle šću mu napravim. Sg, zdravstvuj, ljubezni Todore, na svi se pozdravi i pisuj. Pozdrav od tvojega Kalču. Drugo. Ljubezni sinko Đoko, ne znajem kazuvaje li je Todor što sam upisaja. Na koga se toj dite isfrljilo, tatko mu je ne je takav. Men me muka faća ovam te, zato ti iskašem da čujem za svi vas. Kako pravite, možli se živi bez men? Ja bi ti i tebi pisuvaja za sve ništo, ama si još adžamija, ništo ne razbiraš. Majku da čuvaš ubavo i da rabotiš, koliko za lep da iskača, i da nađeš Todora i da mu rekneš, nek se čini mu kajet i za našu kuću, zašto daja mu je Bog. Rekni mu, ako sam ja umreja, duh mi je živ, ja gledam sve što se pravi po Niš, pa da ne iskoči gluv na moj pismiki. Da otideš do Vaska Kijanče, sag što je u opštinu, i da mu rekneš, kazaja mu tatko stari Kijanče da čini mu kajet za majku si, zašto ga mi gledamo od ovud što pravi. Rekni mu da je stari Kijanče dočuje od svetog Antanasa za oba si sina, i za Vaska i za Grgura, pa mi zbori tu i skoro. Aferim be Kalčo, što si cepaja kolena po Asurus savetku za sina siromače, ama pribira za kuću. Oni moji od Margerevu kafanu se ne micaju. A pusta obramka, pa potil, pusta pa da ne mrdnu. Nemoj se sebaš, vikam mu ja. Nam nije dobro, i ti krilca i ja krilca letiš li pomalko. O, jadno moje letenje, koliko dibele šotke od ovde donde. Videa li si kljukanu šotku da leti, te i men. Takoj, sinko moj, beri pamet, nek se znaje, jedan je Kalčin sin. Nađi Todora pa mu rekni da mi pisuje za ono što sam mu pisaja. Ovoj, sinko, ne ti je tatko pisuvaja, ovoj pisuje Lala Mita Šušter, što ti je praija jare potine na škrip. Njemu sveti Spiridon kako na ustabašu ostavija ruke da mu pravi cokule. Njeg sam zamolija, a dajma smo zajedno. Sg primi ljubezni sinko s majku pozdravo tatka tvojega. Ne pitate, udade li se savetka ili si je još udovica? Mučno. Ni šlike se po 4 put udavaju. Ako je, slte trebeše da čeka 1 godinu pa da mi turi parastos, posle nek si krši glavu. Ako ti je očuvđena bet, odvajaj se u majstora pa si se sam rani, nemoj me reziliš. Da ti uz ručuk ili uz večeru broji zalci. Rano da legneš, pa da se ubavo zavivaš u jorgan, zašto svakakve boljke su iskočile. Ako se majka preudala, iđgu nemoj pozdravljaš. Jutre ću pišem na kole u Beligrad, tam je on Čatib Bašija u sud. Ću ga molim da mi pisuje što ima u Beligrad. Ću ga molim da ni isprati nike novine, zašto poskapamo od sedenje. Sa skrilca se ne mož ništa učini. Zbogom, sinko, da si mi živi zdrav na tatka Kalču. 3. Mili mi rode kole. Pisuva na onija džimpiri. Ću tu si nijazni buki. Šće da bidne toj? Ja čutam da si s službu u Beligrad. A, hvala Bogu, i men mi dadoše ruke, te si sg sam pisujem. Čovek za načija svuće iskoči na glas. Da bi koji da dobija ruke, nek Bog, hvala njemu, iskršiše pletiće igle na svetu ognjenu Mariju, koje će ge opraji, Kalča. Viknuše me i pituvaše u koga sam učija zanat. Kad gi sve pokaza, viknuše svetog arkangela Gavrila da se ništo ne ljuti i pitaše ga. On gi reče, za Kalču li? I noge da mu odobrite, ić se neću ljutim. Tako ti ja opravim igle na ognjenu Mariju i ruke mi ostanuše. Sag mogu da pisujem što iskam i dokle mi je ćef. Što praviš ti tam? Ajde što se viće ne ženiš, vreme, godine prolazu, nemoj se kaješ posle, nemoj posle da vikaš vajarkam, zašto žene je muka i nevolja. Ti znaješ, ja je 2 iskoči na kraj s prvu, a druga me isprati u raj.
Poitaj, slušaj ti men slte, ubavo otvaraj oči. Nemoj da si uzimajao teja beligradske prekidaljke. Mi gi gledamo odozgo slte, zate zuju dojčiki i Alis gole iskačaju po sokaci. Mangi tam ičgi ne zadevaj, zašto da ne bidne posle preripuvala sam kurdeljke. Ti znaješ li za onuja prikažnju kad je mladoženja pitaja mlada nevestu sobajle u rasitovanje zoru? Što je toj perso ti ne iskoči devojka? Kam ovi kanje, kam plakanje, kam ti ga krv, pa jali tvoj, jali od šotku? Ona se zasramila, pogledala u zem, pozenula se, pa on koji zevajki prozborila. Majka mi je reknula, ako me pitaš da ti reknem, kad sam bila malečka u 15. godinu, igrala sam se s drugarice vešticu. Turimo ni na jedan kup kurdeljke, pa preripuvamo. Ja ti se na teb zdravje nikako sopletem, te sa skraci padnem na kurdeljku. Kurdeljka mi se zabode, ja udariju plakanje, otrča si pri majku, te mi gu izvadi. Tako je bilo, ako veruješ, veruje, ako ne veruješ, šće ti pravim. A mladoženja gu reknuja. A pa to je skoro bilo, soberi si prcalji, pa si idi pri majku, zašto mi men ne treba žena što preripuje kurdeljke. Zatoj otvaraj oči, zašto što ti nema po svet. Ću te molim kako roda da mi pisuješ kako je tam. Da ni ispratiš nike novine, onomad Vane Kondurđija pronaša jedno mesto u raj, da mu otud od vas dodavaju novine, pa mu ispratili nike goleme što se vikaju novi svet. Ne mogaja gi protne kroz rupu, zašto rupa malečka, one goleme kako jambolija za pokrivanje. A kazuje Jovan mnogo ubave novine, ima vika puno slike za sve ništo. Mi ovam za sg ubavo. Ja se po cel dan majem s kralja Milana, idemo te gledamo zajci. Majku mu kakvi gi nema, pa golemi kako bi voli, deka gi niki ne bije. Ja pitujem Svetog Petra, mašće da pravite s sovolki zajci. Ispraćamo gi dole kad je gladna godina, te se ljudi izranjuju. Pa tolki li gi golemi ispraćate? Za Srbiju gi ispraćamo malečki da se kotu, zašto gi tam mnogo tamanu, a na oveja druge zemlje ovolki. Za toj. Ja, stari lovđija, u tolke godine našeja bi barem jednoga od ovija golemi. Isto ovaj dan bemo se zasedeli u večer. Kaftanuša na mitu šuštera žena poješe pesmu. Todoro li izgorole, kavgadžio moj. Ja gu drža prdak, bas, a mita lozanac zapršku, terc. Tike se ču nika kavga. Sveti Damjan i Sveti Kuzman se sporečkali. Kuzman reknuja na Damjana, tvoji Damjani obeliša obraza, a Damjan mu reknuja da su Kuzmani vadili poubave penjerlije, ne bi bilo što je bilo, ama oni su sami tražili đavola. Počeli da turaju u penjurlije smrdljivo sirenje. Kralj Milan me viknu malko na stranu, pa mi šepnu. To je zbog mojega sina je svađa, nego ti si ću ti. Što smo u raj, dobro je. Nemoj ne butnu u pakl. Ću ti se požalim za spavanje. Ne može se spije od ovija krilca. Iska se sve na mešinu spije, zašto ne može od krilca, a ti znaješ na mešinu kad se spije, u čije si čkolje. Mučno dolazi. Pa do polovi noć kakoj, a kad bidne pred zoru da se čovek uštrklja. Sve mi u sn dođe Savetka. Ej, Savetke, da ti je od niku stranu da dođeš ne bi vikala kako dok be živ. Ja mog da reknem da nemam muža. Po vzdan, aka se polov, a kad bidne u večer, on kako za klan zaspije. Za sg dosta ti je ovolko, a u drugo pismo imati mnogo pisujem. Na svi se tam pozdravi i pisuj mi za sve ništo i čini se mu kajet za Đoku mi sina. Ako vidiš go sam Stevu, pozdravi mu se. Nebo, raj. Tvoj Mihalać. Kole, ja pisujem s malko padeži starinski, s jat, jeri, jać, ju, dibelo, jer tnko jer, ama ti se nemoj ljutiš. Ti gi nji ič ne gledaj, nego si čati pismo on koj bez nji. Isvrlji gi.
Sak beše pri men Vuk Karadžić, on mi vika: ako, pisuj si kako si zboriš i kako si znaš, da se ne sam rodio kude Loznicu, nego kude Niš. Koji znaje, možda bi cela Srbija zborila Nišliski. Sga ja na našinski učim. Mnogo dobar čovek. Ne kako onija jere što su učili čkolje, kako Čađović. Pričaja sam mu za Čađovića, a on se slte obrnu, pa pljunu i reče: Rezi lk. Zdravstvuj, Mihalać.